Ti nemaš prava. Ko je pravo? A ti imaš pravo da ti jebeš. Ti nemaš pravo da razgovaraš sa mnom ovako. Da, ti imaš pravo da se jebeš. Pa da, to je super, da. Jesi ga stavljala usta, Natalija? Kurac, Natalija, jesi stavljala usta? Pa nemoj da se smeješ. Nemoj da mi se smeješ. Stani, jesam ja smešan? Jesam ja smešan, jeli? Izvini.